pušenje šteti ljudima u vašoj okolini. Znači, ako pušim, neću imati puno prijatelja. Pušenje izaziva sterilitet, pa i žene ćemo izbjegavati. Ja? Da. Pušenje izaziva rak pluća, rak jetre, rak grla, rak usne i rak glasnih žica. Znate kako, sa toliko rakova mogu bi da otvorim prodavnicu egzotičnih kućnih ljubimaca. Sve vrste rakova na jednom mjestu. Dobro, okej, upozorenja na paklicama su sasvim na mjestu. Treba da znamo u šta se upuštamo. Ali sledeći ovu logiku zastrašivanja, nije mi jasno zašto na svakom pištolju nema jasno istaknutog upozorenja. Metak šteti ljudima u vašoj okolini. Pucanje iz pištolja izaziva prostrelne rane. Direktan pogodak tamo dole također izaziva sterilitet. Znate, ne treba vam pljuga da ostanete bez muda ako imate pištolj. Ne. Pušači su sada građani drugog reda, proterani da puše na hladno. Ali piše na preduzeću, ovo zaista ozbiljno vas pitam, na vratima firme, da li piše? Pušenje na hladnom izaziva prehladu. Prehlada izaziva bolest, bolest izaziva smrt. Ne piše. Prosto, zakon kaže ko hoće da puši, može da ga puši. I jao! Pa na koga ste krenuli, majke vam? Pa sad ću da pušim u inat 3 puta više nego do sad. Pa ko može mene da spreči da se ja trujem ako moje ustavom zagarantovano pravo je da odlučim da li ću biti zdrav ili ću biti bolestan. To je moje pravo. Juče jedan pozorište sam bio, kaže, gospodine, ako baš morate, imate sad ove elektronske cigare. Pa mamu ti jebem, dudlaj ti vibrator. Ja da pušim elektronsku, pa nisam ja Darth Vader, pič. I nije im dosta što nas proteruju, nego sad još i povećali cene pljuga zbog PDV-a. I sad kad sračunam koliko mesečno ja dajem ni cigarete, dođe mi da plačem je. Bukvalno da plačem. Pa znate koliko sam za iste te pare ranije mogu da popušim? Ima li pušača u publici? Dignite. Aplauz pušači. Molim, braćo i sestre, pušači i žene koje puše. Vreme je da se organizujemo. Ne, nećemo mi paradu pušača. Mi ćemo iz ilegale, iz potaje, kao nekad. Evo kako će. A proverit ću na sledećoj priredbi. Ove grozne kletve ćemo prelepiti kontra upozorenjima koje slave instituciju pušenja i pušača. Pušenje doprinosi bliskosti među ljudima. Od duvanskog dima možete praviti divne kolone. Zamislite, otac pravi oblačiće, sin gleda, kaže, tata, mogu ja da probam? Može, sine, ma zezam te, kupi svoje, bre, i do piču. Imaš li cigaru? Idealna rečenica za upoznavanje. Dvoje su se tako smogli. Tako da, dame i gospodo, od večeras mi pušači imamo novi slogan koji ćemo sa ponosom isticati u pauzi između 2 dima. Zna li neko? Puši Srbiju. Puši Srbiju. Ali afirmativno puši, ne vulgarno.